Pozdrav svima, dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369 ili Know Thyself 369 for English. Moje ime je Dragana ili Anja, skraćena verzija, lakša, nadimak. Odakle da krenem, ovaj retrogradni Merkur me ovde vratio, snimam ovo dobrih, pa možda neki 7. put. Sve sa prekidima i onda s početka, što mi se do sad zaista nije dešavalo. Stavite like ako vam se ovo dopada. Ako ste prvi put na kanalu ili slučajno videli ovo pod premijerom i dopada vam se, stavite like, stavite subscribe. Pomaže radu kanala, to već svi znamo do sada. Današnja tema, šta smo izabrali za današnju temu? Malo drugačije nešto, malo drugačije će biti naziv da privuče vašu pažnju, pošto jeste malo onako jači. Moć, finansije i atomska bomba. Nije neka kombinacija ova tri. Ja inače radim duhovni rad i moj kanal je zasnovan strogo na unutar, u sebe i samo tako kao jedini put, jedini mogući put konekcije prvo sa sobom i samo unutar, jer sve s polja jeste ništa drugo nego naše ogledalo i neka naša projekcija. Zašto sam izabrala ovaj naslov? Možda zato što sam dovoljno prošla u ovom životu, prošla sam neke scenarije, videla sam kako ti scenariji rade, nažalost, moje poreklo vodi za ostatak ljudi koji se pridružuju sa drugog govornog područja. Ovaj kanal, odmah da naglasim, ima od sada engleski subtitle, gore u desnom uglu snimit ćemo poseban video za to. Kada kliknete ima CC i pojavi se subtitle dole. Isto tako, za ljude koji govore bilo koji drugi jezik, engleski subtitle omogućava da kad kliknete setting, da vam niz jezika na koje je YouTube automatski preveo. Koreanski, japanski, nemački, bugarski, većina jezika se nalazi. Tako da manje više ljudi širom sveta ovo mogu da prate, ako ništa drugo, bar dole u subtitlu da čitaju. Zašto sam izabrala ovaj naziv? Rekla sam, moje poreklo je iz bivše Jugoslavije. Jugoslavija se nalazi na Balkanskoj peninsuli, zahvata površinu Balkanske peninsule. U jednom trenutku doživjela je rat, težak rat i teško krvoproliće. Pre toga je živjela svoj sjaj, živjela je u svom sjaju, išlo se 2-3 puta na godišnje odmore, imali ste jako puno para, radili ste jedan posao, imali ste vremena za sve i sve je bilo jednostavno idealno. U jednom trenutku dolazi do podele Jugoslavije na njene republike, koje su već bile nekako naglašene, ali nisu bile odvojene i dolazi do teškog krvoprolića, do teškog jednog rata. Kao primer da zaista ljudska psiha je jedno neistraženo polje i kako to u jednom trenutku vi možete da živite sa vašim rođenim bratom bez problema u istoj kući. Sutradan, ako neko kaže da je on druge nacionalnosti ili da je druge veroispovesti, rat započinje i bukvalno, za one koji ne znaju, je brat brata tu ubijao. Znači nešto najstrašnije što može da se desi, nešto najtužnije što može da se desi i kažem, po mom nekom shvatanju treba će dosta godina da se to sve opere energetski, da se vrate na svoje mesto. A zašto ovo govorim? Zato što sam prošla taj scenarij da u jednom trenutku bude sve fenomenalno, da imate jako puno para, da je valuta stabilna, da nema nikakvih problema i onda se, da kažem tako nekako našim očima, preko noći, rušenjem čuvenog Berlinskog zida sve urušilo literalno. Počeo ceo sistem da pada, sve je palo, ne znam drugu reč sem urušenog.
Zašto ovo sada pominjem? Samo da napravim neki mali uvod u ovu temu današnju, koja se zove, pogledam ponovo, Moć finansija i atomska bomba. Ovo nisu neki moji naslovi i ne rado pokrivam ovakve teme. Zašto sam se odlučila? Zato što jednostavno mogu da osetim frekvenciju zemlje na kojoj živim. Jesam konektovana dovoljno sa sobom, sa svojom okolinom gde živim u ovom trenutku, Boca Raton, Florida. I mogu da kažem da su se posle 2019. i 2020. desile jako velike promene na planeti Zemlji. Ne samo to što smo mi sedeli kući, što je neko primio nešto u svoje ramena, ovi drugi nisu. To je još i najblaži scenario. Mislim da je došlo do jedne energetske podele koja, nažalost, kako po ovom naslovu danas što sam izabrala, jer ja radim, pokrivam dosta duhovni rad i duhovnu tematiku, astrologiju, karmu i sve ostalo, će doći do tolikog naboja, jednostavno doći će do energetskog naboja, jer mi jesmo energija. I kako mi se ponašamo i šta mi radimo u svom životu, mi to reflektujemo. Jednostavno, to zračimo. I to znate, kad odete na onaj čuveni šalter tamo bilo koje administracije, u bilo kojoj zemlji, pre biste poželeli da ste mrtvi nego da prođete tu proceduru, zato što to tako jeste. Uvek vam fali još jedan papir koji više nikada ne možete u svom životu da nabavite i uvek vam nešto fali i uzme vam se katastrofalno vreme i energija da nabavite nešto što ne postoji, da biste došli posle 2-3 meseca i kad se skroz predate, oni bi vam rekli, pa dobro, sad je to u stvari, a to ste već imali na početku. Gde sam krenula sa ovom pričom? Lako se ja ovde izgubim. Zato što mogu sve da osetim, jednostavno mogu da vidim neki scenario i kažem, došlo je do neke podele, da se vratim na temu, najbolje bi bilo, došlo je do neke energetske podele i kako stvari stoje, ona sada samo dostiže svoju kulminaciju i puni se. Svi znamo da je finansijski sistem na celoj planeti Zemlje, ne samo u pojedinačnim zemljama, veoma labilna stavka ovog trenutka. Bez obzira što svi žive super, svi odjednom imaju pare, uglavnom, ako se okrenete oko sebe, pojedine zemlje mogu da kažu da žive bolje nego ikada, finansijski samo. Neke, nažalost, ne. I sad smo dobili, s jedne strane, svi žive super i finansijska situacija je dobra, a sa druge strane, odjednom, kriza beskućnika, evo konkretno u Americi, se povećava. I sad ne može nekako oba da prate i da se ljudi više bogate i da se beskućnici, ljudi koji nemaju krov nad glavom, sve više povećava ta kriza. Tako da, to su ta dva nekakva balona iz dualnosti, koja će se polako puniti i u jednom trenutku, nažalost, kažem, za celu planetu Zemlju, pošto mi očigledno ne znamo drugačije, kažem, ja mogu jako puno da osetim i vidim po ljudima kako ljudi jedne druge tretiraju. Mislim da je 2019. bila jedna mala prekretnica, da se izgubilo dovoljno empatije, umesto da smo tim činom dobili sve više empatije. Mislim da je čovečanstvo, znači ništa ja tu ne mračim, niti je to moj stav, niti sve, ja samo vidim šta se dešava, znači vidim oko sebe, mogu da prepoznam. I nažalost, pošto mi funkcionišemo trenutno na moći, na tom finansijskom sistemu i na atomskoj bombi. Zašto sam izabrala atomsku bombu? Ne u onom slučaju da ću sad da kažem kao što na svakom drugom kanalu možete da kažete neko će baciti. Neće niko baciti zato što nije ni planirano da se baci. Znači mi živimo, cela planeta Zemlja živi sada zategnuto. Ja imam najmoćnije oružje u svojoj kući, imam neku atomsku bombu i meni niko ništa ne može. Znači mi živimo iz drugog energetskog centra, život, smrt, moć, finansije i ta atomska bomba. Inače, Bogu hvala, u tom drugom centru se nalazi osa ljubavi i straha. Strah sam ovde zaboravila da pomenem kao najveći faktor. Da nije straha
Znači u drugom energetskom centru imamo ljubav sa jedne strane i sa druge strane imamo strah. S tim što strah podrazumeva sve ovo, moć, financija, atomska bomba, a ljubav podrazumeva zaista jedno otvoreno srce, jednu saosećajnost, jednu božansku promisao i jedan, kako bi rekla, raj na zemlji. I pošto u trenutku imamo jedan rat koji se dešava isto tamo negde na drugom delu planete, to je nažalost Ukrajina i Rusija, i pošto imamo inače nekako mešanja i dalje, da li će se to proširiti ili ne, nažalost moram da kažem, gde mi onda zaista živimo i koji je sledeći korak, koja je sledeća, kako bi rekla, nažalost astrološki isto, sve komponente nekako ukazuju, imamo strašna nevremena, da li su ona započeta zaista čovečijom rukom iz nekih laboratorija ili je stvarno prirodno vama kad je spržena kuća i vi kad ste izgubili svoju porodicu u tome svemu, vama je to nebitno. Zakačeni smo trenutno, znači cela planeta u ovom trenutku, da bi izgubila ovaj strah, ono moć, ja imam najjače oružje na svetu, jer mi se sada, balans na planeti Zemlji se svodi, ko ima moćnije oružje, taj vlada. Mislim, to je ideologija deteta od 2 godine u pesku, neću da ti dam, da mi daš, ne dam ti moju, ne znam, lopaticu za pesak. To je ta moć, to je taj strah i strah proizvodi moć. Kad god se mi uplašimo, mi imamo potrebu da vladamo i za tim dominantnim. Znači, trenutno na zemlji vlada energija ko ima oružje, taj je najmoćniji i on diktira tempo zemlje, on diktira financije, jer automatski čim ima oružje ima financije i stvorene su te, nažalost, atomske bombe da se kaže ja sad imam i ti sad imaš i ti ne smeš mene da diraš zato što ću ja da raznesem i sebe i tebe njom i moju zemlju i tvoju, kako god, nažalost, i obrnuto. Znači, to je ta osa, zamislite tu osu na kojoj ja i moj komšija trenutno funkcionišemo. Nemoj da me diraš jer ću te ubiti i neću da te diram jer ćeš me ubiti. Otprilike, to je osa. Sad zamislite kada planeta Zemlja isto tako krene da penje tu frekvenciju, znači mi bi trebali da se taj sistem ja vladam, ja sam pun straha, moć, pare, ko ima pare, danas znamo da nažalost za pare se kupuje sve. Do juče smo još mogli da kažemo da se dobar deo stvari ne može kupiti za pare. Svet u kome trenutno živimo u nekim predanjima se zove i Kali Juga, jednostavno jedno živo blato i mora da prođe taj svoj ciklus. Sad jedino je taj ciklus do kraja kako će preći. Da li će stvarno planeta dobiti više na frekvenciji i mi ćemo polako shvatiti da nam ne treba ta moć sa komšijom, da nam ne treba nikakva prevlast, da je u redu, da nemamo najmoćnije oružje na svetu i da svi treba jednako da živimo i da svi treba da se poštujemo i da svi treba da se volimo, da smo svi jedno u promisli u Bogu, da ne treba da postoje religije koje nas samo i još više raščlanjuju ili neki nacionalizam i tako dalje. Vidimo migracije koje se dešavaju prvo na jugu Amerike, vidimo migracije koje se dešavaju u Evropi, vidimo i Brexit, znači stvarno da ne ulazimo u to, to imate na brdo kanala, koji god kanal pritisnete o tome se priča u nekoj verziji. Ako bi sa te jedne tačke odozgo pogledali sad tu planetu Zemlju, baš iz ove perspektive, literalno radite i te meditacije, pogledajte. Ovde imate rat, ovde imate ovo, ovde imate krizu beskućnika, ovde je možda na pomolu nova pandemija, ovde, ne znam, požari, ovde neke nevremena. Znači sve onako kad biste baš literalno pogledali kuda to vodi, jednostavno kuda to vodi. Ja znam da će doći do prelaza da dođe mora, jer jedna energija kada se napuni, sad samo ne bih želela da gledam scenario da će to da rasprsne. Pre bi to da je trebalo to dissolve, da se nekako sjedini i da se rastopi, da se stvarno ovo čovečanstvo, ako može, probudi i da jednostavno se to onako
pomeša jedno sa drugim i da se rastvori i da onda pređemo u tu novu neku fazu koja nas čeka. Nadam se, želim jednostavno za ovu planetu i za celo čovečanstvo da ne dođemo u tu fazu kada će se taj strah i ta moć i sva ta kulminacija, ja imam atomsku bombu i ti imaš i sve, i neka silna oružja, toliko puniti do te mere da će toliko doći do raskola, da će jednostavno raspršiti sve. Nadam se da ne, jednostavno nadam se da ne. Bitno je prineti k svesti kako funkcionišemo, da se vi zapitate isto u svom životu ovog trenutka, evo literalno da uzmete olovku i papir i da osvestite kako vi funkcionišete, gde je vaša moć u ovom trenutku, čega se vi plašite u ovom trenutku, da li se plašite neke nove bolesti, da li se plašite da će ceo finansijski sistem da se uruši. Ima tu jako puno, znači ono sad to totalno što više idemo iz dana u dan, ja mislim da se sve jasnije vidi da mi nekako punimo taj energetski balon i kažem on može lepo da se rastvori, ali treba svi da razmišljamo isto. Zašto sam pomenula na početku bivšu Jugoslaviju? Zato što ta bivša Jugoslavija tog trenutka nije tako razmišljala, krenula je iz nekog očigledno psihološkog razloga ili ne znam, genetskog ili koga god, karmičkog, krenula je naopako u stvari i to je znači mikro mini bilo na jednoj zemlji. Sad ja ne bih želela da se ta ista Jugoslavija preslika na ceo svet, a veoma je moguće jer ima dosta pokazatelja da jednostavno sada na jednom većem i višem nivou to jednostavno tako funkcioniše. Zato sam izabrala moć jer mi danas funkcionišemo. Onaj ko ima pare, on je bitan i on je moćan i on je neko, iako nema možda kvalifikaciju vrednosti, bitno je uvek postaviti vrednosti na osnovu čega i šta meni sada daje pravo da ja sebe stavim bitnijom, višom i boljom od nekog drugog čoveka. Naravno, neko ima svoje talente, neko ima neke druge stvari i to, ali opet ne treba niko da bude ispod ili iznad. Znači, to treba da čini samo razliku. Neko je dobar u basketbolu, neko je dobar da svira violinu. Znači, to su samo različite stvari i ništa više. Totalna podela je nastala kroz religiju. Posebno ću pričati religiju zato što mi za to treba jedan ceo video. Cela polemika je nastala oko boje kože, zašto ljudi, generalno sa južne polulopte, ako podelite zemlju na pola, na sever i na jug, po toj horizontali, ljudi na severu su beli, bele kose, plavih očiju, a ovi južniji su dole malo tamnoputi, do sve tamniji, i jednostavno tamnih očiju, tamne kože, i tu je nastala cela polemika oko najbazičnijeg prirodnog zakona, da bi ovi na jugu gde je mnogo toplo opstali tako, jednostavno Bog je dao možda jaču pigmentaciju što se posle pretvorilo u tamniju boju kože i ništa više. Znači vama geografska koordinata u stvari određuje boju kože i ništa više. Znači ne možete da se rodite skroz gore negde na severu i da imate tamniju, mislim možete sada, ali hoću da kažem priroda u osnovi nije, i to je jednostavno ta podela i ništa više, druge podele sem toga nema. Tako da svi znamo da, samo ako krenemo da razmišljamo, znači ako izađete iz tog programa crno-belo i uopšte bilo koje podele unutar sebe, odmah gubite osnovu za strah. Znači, nikad podela toplo-hladno, nego nešto pomešano. Znači, sve da se sjedini u centar. Znači, ne da ode na drugu stranu, ako ode na drugu stranu, zategnuće mnogo u ekstrem i onda jednostavno pucam. Tako i mi, pošto smo mi energija, i pošto naše misli sve kreiraju između ostalog, elektromagnetno polje, pričali smo o selu malo, znači ovo da se povežem, pričali smo o selu i onda ljudi svi kao mi ćemo ići na selo i bit će super. Pa kako ćete ići na selo? Dovoljno je da ove vrućine koje smo sad recimo imali
i dovoljno je samo da jedna krava ugine ili konj ili ne znam, svinja, šta god, i da se tu stvore bakterije, da se stvori neka zaraza i bolest. Dovoljno je samo da ponovo iz vazduha neko nešto baci negde i da cijela zemlja bude zatvorena, gde vi više ne možete da sadite ili da se desi nevreme kao što se desilo. Znači vi vidite da se dešavaju ta neka nevremena. Na području Hrvatske i Srbije su se desila neka jednoćelijska, kako god se to zvalo, nevremena, gde su svi usevi stradali. Svi usevi su jednostavno stradali. Većina useva je stradala. I znači vi ste sad na vašem selu, živite super i naiđe vam jedan takav oblak nad vama samo i poništi vam useve. Ili neke svinje su isto stradale, zato što je naišla neka bolest, ne znam koja, i većina svinja je stradala od te bolesti i tako dalje. Znači, opet kažem, neću da zalazim u deo da li je to čovek negde izazvao i namerno uradio ili nije. Bitno je da se pred vašim očima odvija ta moć i dokle će ta moć da ide. Jer ta moć koja se prezentuje kroz to je naša vibracija unutrašnje straha. Što znači, meni govori da ako se desio jedan agresivni požar na Havajima, ako se trenutno ratuje u Ukrajini, ako imamo neku krizu ljudi beskućnika, meni govori samo jedno, da mi trenutno vibriramo na dosta straha i na dosta te moći i na dosta toga ja imam, ja sam moćan, ja sam bitan, a ti si niko i ništa. I ako nastavimo tako, nisam ja nikakav ovde naučnik koji smislio toplu vodu, nažalost, vidim da sve više se puni taj energetski balon, u stvari, to hoću da kažem. Opet s jedne druge strane, ako tražite to znanje na internetu, ja ne kažem i daleko bilo da sam ja u pravu, ali ako tražite to znanje na internetu, opet morate uključiti unutrašnju svoju intuiciju, da vidite šta ima logiku, šta nema. Dosta ljudi, znači ovo je sad samo pomešano, najverovatnije ću uraditi posebno za ove neke sekvence video. Dosta se isto plasira nešto na internetu, vi možete da vidite dobru, kvalitetnu, recimo, informaciju sa interneta i da je uzmete za sebe i da je probate u svom životu i da to bude neko vaše novo uverenje, da vam to pomogne i tako dalje. Ako samo sedite na internetu i vrtite to, ovde se desilo ovo, ovde se desilo ono, vi ništa ne radite za sebe. Moj kanal Spoznaja 369, zapratite ako vam se dopada, stavite like. Govori samo jedno, ako zaista dođe do pucanja tog nekog balona, jedini izlaz, govorit ćemo o izlazu sa planete Zemlje, za oni sad već idemo malo ozbiljnije priče, jedini izlaz će biti u vama. Nikakvo selo, nikakvo niko ništa, ništa sve. Ako smo rekli da postoji i elektromagnetno oružje, da vaše misli mogu da se poremete frekvencijama, šta ćete onda? Znači, na kojoj se vi frekvenciji sada nalazite, jer što ste viši sa svesti i sa nivom i sa mislima, nivom svesti i mislima, to manje mogu da se poremete jednostavno. Kažem, nadam se da neće doći do najgorih scenarija, ali jedini izlaz je unutra, jer vi unutar sebe penjete vašu frekvenciju ka kreatoru i to je jedino što treba da vam je fokus. I onda ja mislim da kada bi svako ovog trenutka, literalno ovog trenutka, dok ja ovo pričam sada, dok vi ovo slušate, svako krenuo samo unutar sebe da se bavi i da razmišlja kako da postane boljim čovekom, sam za sebe, vidjeli biste da planeta Zemlja, da bi podigla svoju frekvenciju, da bi sasvim drugačije nešto bilo, drugačije bi se osetili svi na Zemlji. A kažem, ovo što ja mogu da vidim samo malo, šta se dešava je, nažalost, iz ovog jednog balona. I kažem, ako nastavimo sa balonom, moć, financije, neke bombe, ratovi, taj balon će da dosegne samo kulminaciju i onda neće biti samo jedna zemlja u ratu, bit će dosta zemalja u ratu. Broj će biti u energetskom ratu, jer ako vi ne možete da otpustite strah prirodno, da kažete da otpustite moć prirodno, onda dođe do, a morate, zato što zemlja menja frekvenciju, onda dođe do malo jače sile koja će to da uradi. Astrološki, ja sam rekla, to najvjerojatnije Uran, koji ne pita, znači to je sila, haos, totalni jedan haos zarad harmonije.
prvo se napravi haos pa se onda ide u harmoniju. Nadam se da ne, kažem, ja nemam u svom životu loš aspekt onog tog Urana u svom natalu i nisam to nikada doživala. Većina ljudi kaže da i ne sumnjam u to, ali najverovatnije sam ja uvek imala neku tu malu rezervu svetla i razumevanja ka tome da uvek mogu da nešto otpustim. Znači, to će biti taj trenutak. Da li ste spremni sve da otpustite? Da li ste spremni da otpustite svoje strahove? Algol, meduza, strahovi na broj 1 mestu, padaće glave. Znači, padaće glave ljudima koji nisu spremni da otpuste svoje. Da li ste radili na svojim strahovima? Imate li neke strahove? Znači, samo od tih mali, to su mikro. I da li to sad može pod naletom Urana tako brzinski da se koriguje? Nadam se da, verujem u to. Ja sam radila vremenom i radila sam godinama i uzelo mi je jako puno vremena, jako puno godina. Nadam se da može možda negde, jer kad oni kaže samo po knjigama isto doći će taj dan, mi ne znamo kad je taj dan i zato je bitno da radite samo na sebi, jer taj dan i taj tren možda bude sada, ovog trenutka, jer jedino sada i postoji. Znači, zato se i buduće vreme nešto mnogo ne potencira u ovoj priči, jer ono isto je mnogo daleko, mnogo u budućem vremenu. Pomešala sam sve pa malo, znam da smo 2019. imali to što smo imali i sad ljudi umjesto da krenu dalje, evo to mi je pokazatelj, ja se stvarno izvinjavam s mojim prijateljima jer znam da njih ima jako tu dosta, koji će sad reći, ja vidiš što ova priča, a umjesto da krenete sad dalje, dosta mojih prijatelja, eto, mislim, uopšte ljudi, ajde da kažem, koje poznajem i gledam na internetu, odem ja na internet, upalim ja taj kompjuter, dosta ljudi je u fazonu, još prepričava COVID i vakcine. Ljudi, pustite to, to je davno završeno vreme. Da li je stvarno nešto bilo u tim vakcinama, to ćete sad vidjeti kad krene epidemija, ja sam to nazvala epidemija smrti, Saturn u ribama, možda bude epidemija smrti. Znači, da li unutra ima neki metal ili čip pa će da se pali na 5G da ljudi umiru, ja ne znam, niti uopšte želim da se bavim time, jer meni je to nebitno. Meni je moj kanal samo zasnovan na radu na sebi. Jer vama je to sad nebitno, vi ste sad već to primili. Da krenete da verujete u tako nešto, vi ste napravili sebi haos u glavi, idete u paranoju, ludnica ili obrnuto. Znači, živite život u trenutku. U ovom trenutku se sve koriguje i da se iskorigovati. Tako da, u redu, to nam se desilo, ali ne možete u ovom trenutku sada i dalje vrteti 2019. i 2020. To je davno prošlo vreme. Da li će se to ponoviti, mi ne znamo. Ja mislim astrološki da neće. Neće taj rad, niti će biti zatvaranja. Sad će biti malo nešto u drugoj simbolici, jer bit će više vatre, jer i tamo piše vode više nema, bit će više vatre. Znači, ja mislim da sad ulazimo u fazu vatre, vatra zna da bude isto agresivna i tako dalje, to ću nekom drugom prilikom. Znači, pokušajte da radite fokus na sebe, na svoj duhovni rast. Kažem, pustite šta je bilo 2019. Gotova je ta priča. Zašto sad sedeti u ovom trenutku i baviti se nečim što je totalno završeno? Jer ne vidim tu neki smisao. Koliko god da vam je bilo dobro ili loše, ta priča je gotova. Mislim da i vraćanjem na tu priču i na neke druge stvari nismo spremni za zaista nešto, kako bih rekla, za sledeću fazu. Sledeća faza da bude mora, nažalost, i kažem, niko ne zna, kao što nismo znali tada za to, tako niko ne zna ni ovu sledeću fazu. Znači, ja pre tipujem na neku vrstu epidemije, znači nečega, jednostavno dobrog čišćenja, na elektromagnetno, na više nešto što ima veze sa simbolikom Urana, jer to je njegova priroda. Znači, izašli smo iz Saturn, konjunkcija Pluton u Jarcu, to je sve završeno, toga više nema, to je bilo tada. Sad je nova priča, sad je priča Urana, opet će biti Plutona kad dođe u Vodoliju i Saturn u ribama, u jednoj reči, ako bi moglo da bude jedno generalno čišćenje, ukoliko nema vere, ukoliko nema Boga i vere, ukoliko karma nije nadomeštena, između ostalog oba su karmička, 12. polje Saturn, oba su karmička, tako da, riba, 12. polje, oba su karmička, tako da,
Biće neka druga priča i dok se vi sad zamajavate i trošite vašu energiju tamo, neka druga priča se odmotava. Bitno je biti svestan u trenutku. Ovo je baš bilo malo drugačije i malo oštrije, agresivnije, nisam ja očekivala. Kad krenem s pričom, meni nikad ništa nije namontirano, ja to krenem pa kud ide. Sad sam već krenula malo, zato što vidim, imala sam neke možda privatne stvari koje nisam radila dosta dugo godina i onda sam morala da uđem u taj proces i kad sam videla administracija, policija i sve to na kom nivou funkcioniše, otprilike sam rekla, joj Bože, pa zar se nismo pomakli odatle. Kažem, živim jedan sasvim drugačiji život, bez stresa, bez problema i kad naiđe problem, naravno da je problema, ali kad naiđe problem, pošto sam dosta stvari odradila, drugačije se nosim sa time, sa druge strane ga gledam, sa druge strane ga odmah i rešavam i koliko treba, ako ne, pustim da se on sam razreši u nekom tom realmu i obrnuto. Sve manje zavisim od nekih stvari koje imaju veze sa strukturom. I sad sam morala da se vratim na neku priču od ranije i da uđem u strukturu. I ja sam odmah ušla u problem. Ja sam ušla u problem sa autoritetom, ja sam ušla u problem sa nekom policijom, čovjek zove na mene u pošti policiju, mislim. Ja sam onako stala i onda ja kažem, Bože, po kom mi to, gde mi tu živimo? I Bogu hvala što sam sve manje deo sistema, jer vidim da taj sistem je, ne znam kako da objasnim, jednostavno, nije dobar. Mislim, zaista sve manje sam, što manje sam i jednostavno tako živim. Sve više sam konektovana sa prirodom, bez obzira što živim u jako urbanom delu, ali nisam vezana za sve to između ostalog i rekla sam da video neće biti duže od 30 minuta. Zapratite kanal Spoznaja 369, vidite sad se već malo zahuktava ovde, sad već dobio epicentar ovde. Kao kad gledate neke epizode, pa kao sad je već krenulo da se razvija priča. Dođite nazad, zapratite i podelite. Dođite vi, isto da kažem. Ako neko ima da hoće isto nešto da kaže ovako ili šta god, kontaktirajte me. Svi kontakti su dole, uglavnom, u linku i možete slobodno da je sve ovako na istu tematiku ili slično, ne bi zaista da kanal stavljamo neku drugu perspektivu, nema potrebe. Isto ovako snimite ili šta god i ja ću rado to staviti upload. Znači ovo nije samo moj kanal, ovo je vaš kanal između ostalog. Hvala svima puno, Spoznaja 369, stavite like, zapratite i vidimo se u sledećem videu.